emisije želim da ti kažem, a kad smo kod dobre energije, muzike i zabave, evo je, naime, najpoznatiji srpski imitator pokojnog Michaela Jacksona, Goran Filipović, igra od malih nogu. Čuvene hitove je čuo od svoje mame koja je pratila stranu muzičku scenu. A evo kako izgleda moonwalk u njegovom izvođenju. You know, I was wondering, if you could keep up because the force has got a lot of power and it makes me feel like, it makes me feel like The way you make a man feel, you really turn me on. You knock me off of my feet, knock me off of my feet. The lonely days are gone, tired to shut, tired to steam, tired to discuss the work that I need. Feel it, feel it, feel it, feel it, feel it. Wow! Bravo, Gorane. Upravo sam htjela da vas podsjetim da učete. Sako, dobrodošli. Pa jeste se umorili? Dobar dan, bolje vas našao. Izvolite, molim vas, sedite. Ovo uopšte nije jednostavno za izvedbu. Ipak mi smo generacija, pa već ljudi u godinama. Ljudi koji pamte Michael Jacksona. Da, definitivno tako. Stvarno ste nas ostavili bez teksta, svaka vam čast. Jel treba vode da donesemo? Ne treba vode. Dobro. Iće se. Vi ste, rekoh u najavi, pa kažu mnogi, jedan od najboljih ili, hajde da budemo još konkretni, najbolji imitator Michaela Jacksona na ovim prostorima. Kada ste prvi put čuli neku Michaelovu pesmu? Pa kao što najava reče, pre svega se... Pre svega hvala na tome, pozdrav tebi, pozdrav gledalcima, ova divna emisija, koja trenutno, ja se nadam, jako mnogo gledana, pošto sam ja ovo najavljivo već par dana. Onda sigurno jeste. Tako da, nadam se da svi gledaju. Pa nisam najbolji, ne bih volio da kažem najbolji, nikad se s time nisam isticao, pre bih rekao najpoznatiji. Najpoznatiji, Da, kažemo, jedan od najpoznatijih je stvarno, na dosta mesta su me zvali, dosta sam putovao, obišao celu Srbiju, dosta Evrope, svima se to dopada, a kao što i najava kaže, da, nasledio sam ljubav prema muzici od majke, prema plesu, kojem ovom prilikom puno pozdravljam, da nema nje, ona je verovala u mene od starta. Pozdravljamo mamu. Tako je, puno je pozdravljam. To je mama koja je tih godina, kada su se u mnogim jugoslovenskim porodicama slušale neke druge pesme, negde je gajila ljubav i prema Tini Turner, i prema Michaelu Jacksonu i mnogim drugim velikanima svetske muzičke scene. I negde sam naišla na podatak da je ona u jednom trenutku, recimo, ušla u vašu sobu kada ste vi imali 4-5 godina i zatekla vas, nekako se igrate sa nekim igračkama ili slažete neke puzle, slagalice, već kako džuskate uz taktove kralja popa. Tako je, ja sam od malena već od 3-4 godine bio naučen da slušam Madonu, da slušam stvarno
Georgea Michaela, da slušam Princa, da slušam Elvisa, tako da to mi je ušlo u krv od malena. Ljubav prema plesu, prema muzici, to je to, godinama sam u tome, tako da nema šta, što kaže zaluđenik za ples. Ali šta je to što vas je konkretno, kada govorimo o Michaelu Jacksonu, očaralo? Mislim, niste jedini, naravno, govorimo o milionima. Meni ljudi su, uglavnom, kad sam počinjao time ozbiljnije da se bavim, kad sam ušao, da kažemo, na televiziju, na neke zabavne programe, klube, rekli, gde si našao time da se baviš, ovo je Srbija, ovde se slušaju narodnjaci, ali jednostavno, to je po meni jedina osoba na svetu koja ikada će biti, gde piše pesme, piše muziku, pravi filmove, da kažemo, svojih nastupa, spektakle, muzika, ples, energija, prosto to je to. Jednostavno ušlo je u krv taj pop, pravi onaj pop 80-ih i svo ovo vreme me drži. A koliko ima uopšte imitatora Michaela Jacksona u našoj zemlji, a koliko u svetu? Ili imate možda neki takav podatak? Ima ih dosta. Kod nas u početku, ja kad sam počinjao, da kažem, time da se bavim, nije bilo kao danas društvenih mreža, toliko interneta, zastupljenosti. Bilo ih i tada, sad ih ima dosta. Evo, ovom prilikom pozdravimo Vuka Vujića, to je jedan od mlađih imitatora Michael Jacksona u Srbiji, odličan, tako da Eto, prilike, polako izrasta. vidjet ćemo na delu, pozvaćemo Vuka. Naravno, Vuka obavezno. Da li je lako skinuti imitaciju, odnosno skinuti takav jedan performans kao što je Jacksonov? Negde ste rekli, to pitali ste u nekom intervjuu izjavili da je toliko specifičan da zbog toga je uopšte moguće da se napravi jedna dobra imitacija. Nije nimalo lako, pre svega sami pokret i sam ples, mislim, kao u svakom plesu, kao svemu u životu, uporan rad i trening je najbitniji za sve. Što kaže čovjek, da bi igrao, mora da pre svega, to jest, kao što vi volite vaš posao, tako ja volim svoj posao što radim, morate pre svega da volite nešto, da ste uporni i da jednostavno gazite prepreku po prepreku u životu. To je po meni najbitnije od svega. Pošto vreme brzo prolazi, želim da vas pitam kako i gde možemo da vam se priključimo, pošto vidim da ste se dobro ozvojili i svi oni koji vode računa o svojoj liniji, neka se sete da je ples uvek dobro rešenje. Juče inače bio svetski dan plesa. Gde da vas pronađemo? Imate li neku svoju školu? Pa ja zvaničnu školu nemam, ali mene mogu naći na, što se kaže, UV Dance Animatori. To je jedna grupacija gde se mi, pored plesa, što je jako specifično, bavimo glumom, radimo predstave, radimo evente, događaje, tako da ples, muzika, sve u jednom. Vi zapravo niste samo Michael Jackson, po potrebi se transformišete i u mnoga druga lica, ali čini mi se da vam kralj popa jeste omiljeni. Omiljeni, naravno, hvala. Ali evo, prošlo leto sam se oprobao u ulozi Elvisa, pa Freddie Mercuryja. To su neke poznate ličnosti koje su meni inspiracije da se ja bavim što bolje i glumom. Dajte da se mi odmah dogovorimo. Ja sam neka gostovanja za dalje već danas ugovorila. Sledeći put nam dolazite kao Elvis. Može? Može, što da ne. Imate odelo, imate sve? Ne bi bio imitator da nema modela od poznatih ljudi kojima se bavim. Pa ja se jako radujem. Mnogo vam hvala. Hvala i vama i ako mogu da iskoristim priliku, pošto dosta ljudi gleda ovu emisiju, moram da pozdravim neki ljude, to mi je jako bitno. Kolege sa posla, posebno koleginicu Milicu, osim porodice, naravno, devojku koja... Devojka mora da bude tu, naravno, Eri, veliki pozdrav. I plesnu školu, pošto se ja bavim jednim latino plesom sad u zadnjih par meseci, In Motion plesna grupa Bachata, to je onaj najpopularniji ples 20. veka Bachata. Znamo, Bachata, da. Tako da, In Motion, fantastična grupa, da pozdravim sve ljude koji prate emisije. Stvarno sam se potrudio da najavim da dosta ljudi gleda ovo. Pa ne samo da ih pozdravimo, nego ih pozivamo, da se sledeći put svi zajedno ovde pridružite. I ono što je najbitnije što su neki ljudi rekli, da mi kažu, evo da kažem u emisiji, Marina fenomenalno izgleda uživo, tako da... Mnogo vam hvala. Šta da vam kažem, na kompliment su me naučili da odgovorim sa jednim hvala. Hvala vam što ste došli, družimo se uskoro ponovo. Pozdrav za sve gledaoce. I naravno